Dobro jutro Srbijo, dobro jutro poštovani gledalci, dobrodošli u vikend jutro na Happy-u. Nadam se da ste se probudili. Hladno je napolju na putu do televizije. Evo, gledam vremensku prognozu, -1, -3, ali verujte mi, subjektivni osjećaj je kao da je -20. Onako se na grančicama uhvatila ta zamrznutost, kraljica zima, vlada, dakle inje je na grančicama. Tako da nadam se da ste u toplom i da gledate Sreću televiziju i zajedno ćemo se buditi ovog jutra. Sjajne goste smo vam pripremili. Pričat ćemo svemu na početku, da vam kažem, sad ću vam predstaviti prvog gosta, ali govorit ćemo i o Malčanskom berberinu, o povratništvu u krivičnim delima, pošto je on silovatelj povratnik. Pred kraj jutarnjeg programa doći će najbolji astrolozi koji će nam reći šta nas čeka u ovoj 2020. godini, jer kad se uđe u godinu, uvek nas to interesuje kako će nam godina biti. Zatim moje kolege novinari, komentarisat ćemo kako su poznate ličnosti slavile godinu. Imamo priloge sa svih najbitnijih dešavanja u gradu, tako da verujem da sam vas ubedila da ostanete do kraja jutarnjeg programa uz kanal Srećne televizije. Ali pre toga, imam nešto za vas. Ja uvek volim da iznenadim na početku, da vas pridobijem, da nas u što većem broju gledate. A da, Medela slatki paket, štrudlice, keksići. Javite se na naš broj i osvojite ova tri paketića. Verujem da će vam prijati, naravno, ko voli slatkiše. A moj prvi gost ovoga jutra jeste specijalista, diplomirani optometrista Predrag Bonić. Predraže, dobro jutro. Dobro jutro. Ja ću vas najaviti kao čoveka koji je jedan od naših najvećih stručnjaka u oblasti očnog vida. Mi smo se sreli na jedan neobičan način da upoznam gledalce u manastiru Tuman. Vi ste došli tamo i ja sam istražila dosta o vama. Ja sam čula da ste se vi specijalizovali u Švajcarskoj i da vi rešavate sve probleme kada čovek ima neki problem oko očnog vida. Najviše kada deca imaju problem sa nošenjem naočara, sa dioptrijom i sa svim tim što ide u vezi sa tom temom. Pa dobro jutro. Dobro jutro. Kako mi da znamo kada dobro vidimo, a kada postoji neki problem? Pa evo ovako, da vam kažem, najvažnije je da se kod dece primeti na vreme anomalija oka, a to treba da osete roditelji. I onda da to preduzmu neke korake za sprečavanje tih anomalija. Najveći problem kod dece u uzrastu od 4 do 12 godina je ambliopija ili slabovidnost, gde dete vidi od 30-40%, tako da mi moramo da to rešimo dioptrijskim staklima i da radimo kontrole svakih 6 meseci do 12 godina. Tada su najbolji uspesi, ali uz to treba imati i određene kvalitetne uređaje. Nije bitno samo imati autorefraktometar, odnosno kompjuter, gde ćete vi da naslonite glavu i da lekar, odnosno optometrista, da vas snimi, nego treba imati i druge uređaje koji će tačno da odrede dioptriju kod deteta. A gde roditelji i doktore najviše greše kada su deca u pitanju, kada ih odvedu kod očnog lekara? Pa greše, prepuštaju situaciju pa se jave kasno od 8, 9, 10 godina. To je već malo kasnije. Treba ranije, od 4 godine, 3, 4 godine i tako. Treba da primete dete kada žmirka, kada se približava predmetu koji posmatra, odnosno televizoru, ekranu i tako dalje. To je već znak da treba dete da se pregleda i da se odradi refrakcija oka i da se na adekvatan način pomogne oku, da oko gleda pravilno. Da ne bi imalo dete posle hendikep celog života. Dakle, bolje je da dete što ranije krene s naočarima. Krene ranije sa naočarima i da se radi kontrola svaki 6 meseci, jer oko, očna jabučica, menja oblik. I mi to rešavamo time što ćemo dati tačnu dioptriju, ne približnu, ne pogrešnu, nego tačnu, da pada zrak svetlosti na makovu. I kada to dobijemo, onda oko pliva ili oko radi posle svoje funkcije, akomodaciju, kad gledate daleko, blizu i tako dalje. Doktori često preporučuju, kada dete ima neki problem, preporučuju širenje zenica.
Jeste li vi pobornik toga? Ja nisam za to, zato što je to zastarela metoda i rade se katastrofalne greške. Imao sam slučaj da je dete dobilo je da nosi plus 7, a ja posle mog pregleda dete nosi 1,75. Znači, roditelji, oni ne znaju šta je dete dobilo. Uglavnom, pogrešne dioptrije se dobijaju širenjem zenica. Jednostavno, nekad mora da se širi, ali uglavnom nisam za to. Imamo druge aparate, nemačke, koji su izuzetno tačni i precizni i nema potrebe za širenje zenica. To je i veliki stres za dete. Da, deca dosta plaču. Ja sam prisustvovala jednom prilikom dok sam čekala. To zaista je stresno za dete, pre svega. Ispričajte mi neke od vaših slučajeva kada se stiglo do kraja, kada više nije postojao ni jedan lek kad su vam doveli decu. Jer vi ste baš poznati po tim slučajima. Zato sam izabrala vas. Ja sam mogla i druge lekare da zovem iz ove branše. Ima ih dosta zaista kvalitetnih. Ali vi važite baš za tog nekog lekara, čudotvorca, kada je očni vid u pitanju. Zato sam njega izabrala. Evo, ja sam doneo neke knjige da vidite. Ovo su sve, ne znam gde da pokažem, tamo ili ovamo. Evo, ovo su knjige nemačke. Nemačke knjige koje mi nemamo ni skriptu iz te oblasti. A vidite, Nemci, šta su sve? Augen simptome, pa kontakt s očiva i tako dalje. Nemci, Švajcarci su tu odmakli puno što se tiče Balkana, Evrope i šta ja znam, drugih zemalja. I mislim da imaju najbolju optiku, odnosno optometriju. Tako da imao sam, recimo, slučaj najdrastičniji taj dečko koji je došao sa plus 7. A ja sam pronašao 1,75-2. Koja je to razlika? To je ogromna razlika. Hteo sam da zovem lekara, da pitam šta je ovo, kako se ovo desilo. Međutim, već sam... A kako je moguće da toliko pogreše? Znate, širenjem zenica ode lekar u sasvim drugom pravcu. I onda dete, šta će, roditelji smatraju, doktor je dao tu dioptriju i to je to. Ali pošto sam ovdje već 15 godina posle povratka iz Švajcarske, shvatio sam da kod nas je optika, optometrija u velikom zaostatku. Dokvina, da nam pokažete kakvi su to načaji? Da, evo recimo, vidite, svi imaju ovaj probni okvir. Dobro. I sad tu se stavljaju dioptrije, gleda se šta pomaže detetu. Pokažite u vašu kameru, kako vi vršite pregled? Evo, sa ovim probnim okvirom radim zatvaranje jednog oka, pa druga, pa oba dva. I recimo, vidite ove filtere. Dobro. Taj aparat koji ja imam na zidu, Pola Test Zeiss, nemački, on je u sklopu sa ovim okvirom. I to se radi sad pomoću njega binokularni pregled oka. Znači, svako oko gleda posebno, a stvara sliku zajedničku u mozgu, u zadnjim hemisferama. E, da bi to postigli tačno, moramo da imamo udaljenost aparata koji je na zidu i pacijenta 6 metara. Tu je najmanja akomodacija oka. Jer kod te najmanje akomodacije oka onda postižemo tačan rezultat. Sad ćemo sad sa sljedećim tim aparatom, ali samo da kažem našim gledalcima da se jave na broj 377-8199. Poštovani gledalci, da postavite pitanje doktoru Boniću. Telefoni su otvoreni. 377-8199. Možete da postavite doktoru pitanje, da iznesete svoj problem. Mi smo tu da čujemo i posle, naravno, emisije možete da stupite u kontakt sa doktorom. Zašto da ne? Kažite, doktore. Evo, recimo, svi koji ste bili kod očnog lekara na pregled, znate da očni lekar, većina njih, ne kažem svi, mere razmak zenica pomoću ovog lenjira. To su netačne metode. Mi imamo aparat pupilometar sa kojim se tačno izmeri razmak zenica, jer ne mora da znači da je od nosa do desnog oka 30 mm, možda bude 34, od nosa do levog oka 32, 36 i tako. Kod mene su sve brojke na pola. Nikad ne dam na receptu, ne napišem 60 mm razmak zenica, 64, nego uvijek je 30, 32, 34 i tako. A šta je u situaciji kada dolazi do rasta dioptrije?
E pa vidite... Dete krene da nosi naočare, ali nema nikakvog efekta. Jeste. I dioptrija se samo pogoršava. Zato što su dioptrije približne. Ne pada zrak svetlosti na maku, nego pada iza ili ispred. I onda nemamo napredak kod deteta sa očnom jabučicom. Očna jabučica se izdužuje i počne, recimo, za 1 mm očne jabučice. Očna jabučica je 24 mm. Ako je ona 25 mm, dioptrija je automatski minus 3. I sada šta se dešava? Posle 6 mjeseci, godinu dana, dolazimo do minus 4, minus 5. To je ta progresivna miopija. I dolazimo do situacije da se zadnji zid očne jabučice istanjuje i dolazi do ablacije retine ili degenerativne makule. Samo da ponovim broj 377-8255 za uključenja, da se gledaoci jave i da postave pitanja. 377-8255. Uskoro će nam se pridružiti još jedan gost vezano za brojne probleme koje nastaju usled paljenja pirotehničkih sredstava. Skoro su pre 3 dana novine pisale da su petarde, da je petarda raznala šake jednom dečaku i da mu je totalno uništila očni vid. Evo, doktore, vi to možete sada prokomentarišete dok nam se pridružuje još jedan gost na ovu temu. To su strašne stvari. Kako petarda, kada eksplodira, koliko uništi vid? Znate šta, oko je jako osetljivo. Oko nema nikakvu odbranu. Oko ima jednu očnu vodicu, rožnjaču, taj prednji segment oka je jako osetljiv. Ako dođe do barutnih čestica do oka, tu treba odmah adekvatno reagovati, ispirati oko fiziološkim rastvorom itd. Ne daj Bože da to dođe da uđe dublje. Uglavnom to rade lekari, stručnjaci koji hirurzi, pedijatrijski hirurzi za oko i tako da treba se odmah obratiti. Ali moj savjet je odmah ispiranje mlakom vodom i javiti se lekaru. Odmah, da. A da se vratimo samo još kad su deca pitanja, ali i odrasli. Svako uho ima svoju fizionomiju, je li tako? Da. I često vidimo ovo. Nosi neko naočare i ovo. Da. Šta je tu problem? Može li to da se sredi da više te naočari ne spadaju? Vidite, može da se sredi, ali to nije tako jednostavno. Svako uho ima svoju krivinu. Tako da treba to pravilno saviti, te drške da ne spadaju i te papučice koje dolaze na nosu da se ne bi došlo do spadanja naočara. Evo da nam se pridruži još jedan gost, samo ćete se ovamo pomeriti, slobodno, izvolite. Sa nama je ovoga jutra i Dejan Savić, policijski službenik na temu petardi i na temu svega ovoga što nam se događa kada su pirotehnička sredstva u pitanju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Pa šta kažete, kako mi da se zaštitimo od paljenja tih petardi? Evo prost primer. Nova godina, dete spava, petarde, 100 u minutu je zapaljeno ispred zgrade. I to mi vidimo rođenim očima sa terase. Koje su naša prava? Možemo mi nekog da zovemo od policije da dođe da te mladiće rastera? Kako mi da se zaštitimo? Pa vidite, apel opšte je na nas se fokusirao kao policiju i na komunalnu policiju, a i na građanstvo koje bi trebalo da uzme maha, pogotovo kad su u prilici sada slavlja koje su faktički vezane vikendima, a to je bio Božić katolički, pa Nova godina, pa pravoslavni Božić, pa sad nas stoji Srpska Nova godina. To su kontinuiteti kako? Mislim, apel građanstva na roditelje, prvenstveno razgovor, komunikacija sa tim mladim ljudima, odnosno tom decom, našim prisustvom na terenu. Mi imamo akciju u okolju naše zajednice tu u Zemunu i uopšte u gradu. Delili smo i flajere po pitanju, primjer dajem kad su učestali recimo džepne krađe. Smatramo da kontinuiranim radom i razgovorom kolega na smenama mi se stvarno trudimo da budemo prisutni i po malim parkićima, i po velikim stambenim objektima, i po svim mestima gde se to otprilike očekuje i upriličava. Nastupa nas jedan period koji je trenutno aktualan
vezano i za Božić i za okupljanje ljudi oko banjaka, oko tih, da kažem, kontrolisanih vatri, gde su kolege saobraćajne vatrogasne spasilačke brigade isto prisutni. Ali jednostavno tražimo jednu svest, dolazi do povreda ozbiljne prirode, znači dolazi do hendikepa kod mladih ljudi. Evo, imali smo primjer iz Ade. Tako je, dečko od 24 godine ostao je bez šaka. Očni vid mu je uništen u potpunosti. Ovo je materija za jutarnji program, ovako, mislim, koji bi ja preporučio, vi znate sami, da baš bude, što kaže, svakodnevno. Ne samo flajerima i billboardima. I znate što je još opasno? Imamo nekoga na liniji. Hajde prvo da uključimo gledateljku, pa ću onda da još jedan primjer, poštovani gledalci, da vam ispričam. Hajde kad strada onaj koji pali petarde. On je odgovoran. Možda je to strašno što ovako govorim, ali on je odgovoran, on je palio. Ali problem nastaje što ako strada neko ko ne želi da bi ih pali. Bio je slučaj kad sam ja bila mala, od tad sam se i zaplašila petardi i nikad ih u životu više nisam kupila. Jednoj devojčici koja je išla u obdanište, kako su palili petardi, kako su bacili ovako, ta petarda je upala u kapuljaču i devojčica i eksplodirala u kapuljaču i devojčice. I dete je zauvek ostalo gluvo. Strašno. Izgubilo je sluh. To su ti neverovatni hendikepi, to su traume. Znači, ne samo, da kažem, ajde od nekog minimalnog dela, da on ima stres, faktički, ajde. Imamo samo uključenje, pa ćemo sad ovo da prokomentarišemo. Dobro jutro, ko je sa nama? Halo, dobro jutro, zovem iz Ćuprije. Poštovanje, izvolite. Imam unukicu koja ide prvi razred osnovne škole i stalno pali svetlo i kaže ne vidi. Soba nije velika, ima prozor vrata, ima prozor. Ima unukicu koja je prvi razred i pali stalno kada upali se svetlo, ona kaže da ne vidi. Dok ne upali svetlo. Ne, nisam rekao. Da, danju i noću pali gospođa svetlo jer ne vidi dobro devojčica. Je li tako, gospođa, sam dobro razumela? Da, da. Imam utisak da ne vidi dobro. Čim sedne i kaže ja, baba, dok ne upalim sva svetla, ja ne vidim. Dakle, dok se ne upali svetlo, devojčica ne vidi. Ni danju, ni noću. Aha, pa ne znate šta. Uglavnom je to problem za jedan rutinski pregled. Savjetovao bih vam da dete ode kod očnog lekara da se utvrdi šta je u pitanju. Ima puno faktora, ali sad konkretno da vam kažem, zaista ne mogu. Da, e sad, odlično ste počeli priču da se ode na pregled. Koliko košta jedan običan pregled kod oftalmologa, ali se tako? Da, da. Pa evo ovako, da vam kažem, obično su pregledi od 1000, 2000, 4000, zavisi šta se koristi i tako. Koji aparati za pregled oka, kod specijaliste obično su 4000, kod nas optometriste, kod mene je jedan pregled kompletan za dete od 2000 dinara i to je to. 2000? Da, sad sam delala da kažem, rekli ste 2, 3, 4, to nije isto. Dakle, moramo da znamo je li 2 ili 4? Pa, znate šta, zavisi. Ako imamo skener kod specijaliste, pa imamo ultrazvuk, sve to donosi... Vi lekari imate obavezu da prilagodite cenu pregleda. Zato što svi roditelji imaju pravo i treba da dovedu decu na pregled i treba te cene da budu normalne. Slažete sa mnom? Slažem se. Eto, za takvu decu koja nisu toliko, da nisu roditelji imućnog stanja, radimo preglede besplatne. I da jesu i da nisu. Da. Neka uvek cena bude prilagođena i prosto prilagođena Srbiji i primanjima ljudi. Da se vratimo samo na vas, Dejane. Počeli smo tu priču kad smo uključili gledateljku oko petardi, kada devojčica koja je apsolutno nije bila kriva, ona je stradala. Šta mi možemo kada vidimo da se nešto u našoj okolini, blizini događa, kada neko pali te vatromete, petarde, šta god? Šta možemo da uradimo? Kako da se zaštitimo? Mislim, surove reći sada uhvatiti dete ili nekoga pa čekate da dođe policija i tako dalje. Svest je vrlo bitna. Kroz ove razgovore gde su traume i posledice svakojake od nekih malih strahova kad čovjek odraste, odnosno ta devojčica, pretpostavljam da ako drugarica dođe s leđa, da će biti isto tako stres jedne vrste koje nosi sa sobom. Prikazivanje određenih slika kaže da nije nešto dobro u smislu billboarda i tako dalje. Ja garantujem da to odvraća i pažnju. Dete do 14 godina je neodgovorno, a period je od 8 do 14 godina deca se igraju. Oni nisu ni svesni koliko je to. Sad, roditelji, pretresite džepove, razgovarajte, nemojte da kažete, vodite računa, gde bacate, ne bre, kako to? Nema to trika, u tom nije celokupna priča. Znači, jesu veselja, jeste tradicija, sve postoji, ali petarda kupljena na ulici,
ona koja je možda dotrajala, koja nije, je problematična. A šta mislite o ovome? Ako već deca vole da bacaju petarde i dečaci od 10 do 18 godina najviše, ali mene čudi sad i neki momci od 24 godine kao da su u obdaništu. Pa zato što imaju publicitet, pretpostavljam da su to... Ponese se sve to sa nekih javnih priredbi. Mislim, mi imamo u tom smeru... Možda je najbolje da kada se pale petarde, da to se vrši u prisustvu roditelja. Pa, znate kako, on može onim plamenom da izgori svoj prstić, ne može on da pali. Mislim, može da gleda kako roditelj baca sve sebi. Kako roditelj baca, na to sam mislila. Pa da, naravno, da. Ali to je tradicija. Mi ne možemo da kažemo nismo tradiciji u pucanju od svadbi i ne znam čega već. Ali sankcije postoje, priredbe, javne skupove, utakmice, tu imamo jedan veliki uspeh, jedan kontinuitet u pisanju tih prijava, velike su kazne. Kad se tiče ovako malih roditelja, da budu svesni da iza njih, ukoliko ne spreče, a dete se dovede, odnosno ukaže se da ima nešto kod sebe, snose isto kazne velike, od 50.000 do 100.000 dinara su kazne trenutno za tako nešto. Tako da nije baš prijatno kad dođe takva prijava na vrat. A da vas pitam, na primjer, u slučaju da mi vidimo nekog da baca petardi, mi ga opomenemo, nemoj da bacaš petardi, on nastavi. Jel možemo mi da okrenemo policajca, policiju prvu na opštini, kažemo ovdje se bacaju petarde, molim vas reagujte. Pa imamo tih primjera. Međutim, ljudi misle da mi ne dođemo ili mi ne. Mi smo mali taktičari, naravno, kad dođemo na adresu ili se negdje okolo nađemo, nismo baš u tom smislu neodgovorni. Ljudi kažu mi smo prijavili, niko ništa nije reagao. Nije, juče sam imao situaciju, žena je prijavila, ne znam da se baca, mi stvarno sačekamo 15 minuta, 10. Budemo tu negdje u fokusu, da, neko je, znate kako, strah čuva ovce. Mislim, to je zlatno pravilo svuda. Tako da mi, ako se pojavimo, to će biti možda i ovacija, bit će drugačije. Ali ako mi tu negdje malo operativno radimo, beže, vide nas, beže mi po sireni, oni pobjegnu. Ali dobro, ne kažem da je to rešenje. To je malo onako, što kaže, šaljivo. Bitno je da nas čuvate. Pa naravno, morate da nas čuvate. Trudimo se, zaslužili ste na kraj kraja. Dobro. Pre nego što odemo na reklame, šta je najvažnije za higijenu oka? Evo, gledaoci sada čuju i šta već u ponedeljak treba da urade da sačuvaju svoj očni vid? Evo, najvažnije je prati ruke, ne dirati rukama oči. Ako već morate da se počešete da malo oko, onda treba sa spoljnom stranom ruke protrljati, ali to vrlo malo. I treba se čuvati za... Neke dane, sad je malo tmurno, oblačno, ali čim grane sunce, obavezno kvalitetne sunčane naočare, da sačuvamo očno dno za starost, da ne dolazimo do situacije, da dobijamo ablaciju retine ili degenerativnu makulu očno dno kad se upropasti. Nema više, niko ne može da vam pomogne. Jasno. Gostovat ćete još, pričat ćemo svemu, ali samo još jedno pitanje pre reklama, konjuktivitis. Sad kreće ta epidemija, posebno obdaništima, konjuktivitis, to se raznosi deca rukama, međusobno, pa i odrasli. Da, umivanje, pranje ruku adekvatno, to sve pomaže da ne dođe do konjuktivitisa. Znate šta, taj konjuktivitis uglavnom izazivaju bakterije, a virusi, dovoljno je da stanete s nekim, da razgovarate na pola metra i da te kapljice iz usta odu vama u oko i evo konjuktivitisa. Ili recimo neko ko je već imao konjuktivitis, uhvatio se za bravu od vrata, vi ste došli za njim, protrljali ste rukom oko, evo konjuktivitisa. To je jako prelazno. Zato se kad neko dobije konjuktivitis, savjetujemo, to nije moja specijalnost, ali ja vam kažem, mora da bude peškir svako, da ima svoj kod umivanja u kući itd. To je vrlo rasprostranjena bolest. Moramo biti oprezni i da peremo ruke. Savet doktora Bonića. Kratak blok reklama, ali pre reklama da vam kažem da, nakon kratkog bloka, u studiju su kriminolozi, advokati, pričamo o slučaju Malčanski Berberin, o povratništvu u krivičnim delima, jer on je silovatelj povratnik. Koji je njegov psihoprofil, gde se krije i kada će biti pronađen? To je tema, nakon reklama čekamo se.